Skylander i obožavatelj. Sad ćete da vidite moju kolekciju od Skylander. Čekajte da vam pokažem u kutiji, pa ću da uradim otvaranje, koji se zove na engleskom efekt buckling, samo koji znaju engleski. Evo, o njima mogu da pošaljem. I evo moja kolekcija. Evo ovaj. On je baš dobar. Evo da vidite zadnji od kutije. Evo, sad ćemo da ga otvorim. Ovo kartice. Tice baš onakva. Dobar je jak. I da vidite njega. Čekajte da ga otvorim. On je prvi Skylander. Ja sam ga dobio od efekta boxinga. Oni su mi poslali i dobio sam ga. Pogledajte kakav je. Ima mi megafon i ovde pritisnete i on prdi ovako. Tako. I tako puca. Puma, šta kažete? Malo pomoći, ne? Evo, ovde je salad tip. Kao što vidite, evo svi. Prvo letelica, pa stelfel, pa ovaj Vicarious, pa onda ovaj auto, pa ovaj novi Skylander. I sada ovo spustimo polako dole na pod. I sada evo kako izgleda ovaj ispod je poster, ali nećemo da sad otvaramo. Evo ga ceo dobar portal. Evo kako se uključi. I evo kako izgleda ovo. Što staviš u tvoj PlayStation i onda te igraš. To bacimo dole. Sad uzmemo portal. Čekajte da ga otvorim. Tata, nemoj da prekidaš i pomozi, samo molim te. Malo. Evo kakav izgleda portal. Sad ću da vam pokažem poster. Čekajte, prvo 3D kartice. Evo, 3D. Čekajte da ih odcepam. Evo, ovo je taj i ovo je ono. A ovo su samo junk instructions i ovo nam ne treba. Evo da vidite poster. Čekajte samo da ga otvorim, da ga ne pocepam. Ovo će malo tu da stoji, ali možete da ga vidite. Evo, ovako izgleda sa svim Skylanderima i kad ga okrenete, evo kako izgleda nazad. Sad ću da vam opet pokažem napred, da vidite koji vam se sviđa Skylander. Pao mi je onaj. Evo, da li vam se sviđa ovaj sa ovim tankom ili ovaj trigger happy sa njegovim tom. Evo svi koji su u njegovim idakama. Evo kako izgleda trigger happy, evo kako ovaj izgleda, kako ovaj i evo kako. To je motor. Ovaj ovde motor je njegov. Može da vam pokažu ovde. Moj tata okreni ovde. Vidite njegovoj. Evo ga kako izgleda od packaging-a. Može ovako da radi. Pa ispod kutije, pa gore, pa ovako. I ovako, na primjer. I sad da uzmem još jedna virka. Samo opet da jump na pod. Jump!
dobro da vidite ovo. Ovo je ova leta. Evo ovdje sam ga samo posjela. Evo da vidite kako izgleda i kad se otvori. Samo čekajte da vam pokažem kartu. On je od... da koliko ne. Ipak izađeš. Evo ga letlica. Ona leti pod nebo i pogledajte kako je dobro. Evo ovako stavite na portal i koji god Skylanders sve radi. Izvinite da uzmem samo jedan vijekog. Mam i ostao. Evo kako izgleda pomoćnica. Evo nazad od pakeđa. Evo ovdje pogledajte. Ovdje pogledajte ovako ide. Ali sam to dobiješ ovaj tako lek. Ja sam ovaj. Tako te. I nikakve više sam dobio. Tata, što kažeš? Oko ovih Skylandera, reci normalno, ne tako. Super je. Eto, čuli ste mog tatu kako kaže se glas. Pokazat ću vam za 2 minuta ili 1, mislim. Čekajte da ga izvadim. Evo kako izgleda njegova karta. Dobro. Sad njegova podmornica, ali čekajte da izvadim prvo. Čekajte, još ovo može da se vrati samo ovo. Pogledajte. Ovo kad vrtiš, ovo se vrati. Pogledajte zada. To vidite. I evo rakete koje idu pod vodom. I ona ide pod vodom pa iskoči. Evo sad da izvadim ove Skylandere koje ste tražili. Evo ove. Čekajte, polako da ih... Oni su ih dobro upakuli. Pa polako mi da ih... Evo, sam ovo otvorio. Izvinite što sam preki. Krenuo je moj tata. Ovo bacimo iza nas. Evo kako izgledaju. Čekajte sad da ih izvadim lepo. Evo, u normalne letelice. Samo je pogledajte. Tata drži da pokažete i evo, neke selfie se zove možda ili sam pogrešio, ali pokazat ću vam pehar kad ga izvadim. Evo ga pehar Chaos. Čekajte da izvadim. Evo je selfie. Eto selfie, čekajte. Samo da izvadim još jednog Superchargera. Evo ga auto. Evo ga njega, ali samo su ga dobro lepili. Ne treba mi pomoć. Ništa. Da ja ću da snimam. A ti pusti. Evo kako mi tata otvara. Ovo su mi baš upakovali. Ga. Ono. Izvoli, kreni brzo i snimaj. Evo ga kako izgleda od... Vidite kako izgleda. Sad je to. Sad smo ugasili i to je to.